Opština Surčin i u ovoj godini nastavlja se radovima na uređenju i ulepšavanju trgova po mesnim zajednicama. U Dobanovcima su nastavljeni radovi na dodatnom uređenju centra ovog mesta, čija je prva faza završena prošle godine. Nastavak, da kažem, naše akcije da napravimo u svakom mestu trg sa kojima ćemo i mi, a Boga mi i svi naši sugrađani da se ponose. Evo, stojimo na ovom centralnom delu gde smo prošle godine ovo završili, ali smo nastavili radove i na ostala tri, da kažem, kraka ovog trga, a to je ovaj deo koji vidite ispred crkve, ovaj ovde u Ive Lole Ribora i ostaje još ovaj deo suprotan od nas. Pravimo stvarno, svi su nam trgovi lepi zato što su i mesta gde ih pravimo posebna. Ovaj trg isto tako imaće izuzetnu lepotu, širinu, zato što je ovde i u blizini škola koju radimo, naravno i fiskulturna sala, dom kulture. Ja otprilike kažem, s obzirom na boju koju imamo na školama, da će ovo biti naš beli trg. Radovi na nastavku uređenja trga u Dobanovcima trajeće naredna tri meseca. U sklopu ovih radova u planu je i rekonstrukcija spomenika u centru Dobanovaca. Kažem, ćemo uskoro raspisati tender za rekonstrukciju, da kažem, ulepšavanje i ovog spomenika, a i spomenika u Jakovu. Tako da ćemo imati kompletan kompleks, da kažem, trga uređen. Naravno, nije ni to, nisu mala sredstva koja će opština izdvojiti, ali nadamo se da će i ova ekipa mladih ljudi koje ovde, evo, oko nas su i koje rastu, da će to znati da cene i da čuvaju, što je najbitnije. Moram isto tako da dodam da sa ovim akcijama koje radimo nećemo se zaustaviti. Da bi ovo stvarno izgledao velelepno, u narednom periodu pokrenut ćemo naravno akciju da se i ova benzinska stanica koja je ovde, da se u narednom periodu ona isto tako izmesti iz centra Dobanovaca. Naravno, nije to lako i to je dugotrajan proces, ali će i tog jednog dana da se uradi i onda ćemo stvarno imati izuzetan trg na zadovoljstvo naravno svih nas i građana Dobanovca. Značajna sredstva ove godine biće uložena i u nastavak radova na izgradnji školske fiskulturne sale u Dobanovcima. Moram da kažem, negde tamo kad smo krenuli sa izgradnjom sale, naši Dobanovčani dolaze i pitaju: majstore, izvinite, da li vi radite salu? Ja sam to već jednom prilikom i rekao, izvinite, da li vi ovo salu radite samo do izbora? Izbori su prošli, sala vide svi kako napreduje, izuzetno napreduje, i ono što moram da kažem, ekipa ljudi koji rade i naravno sekretarijat za investicije koji je i investitor i nadzor, vrhunski gledaju da to uradimo, da nema ni jedan propust. Pored buduće sportske sale nalazi se i osnovna škola Stevan Sremac, na kojoj se trenutno obavljaju radovi na rekonstrukciji fasade. Dobanovčani vide i fasadu na školi Stevan Sremac. Sad evo radimo ovaj drugi deo fasade, to inače nije bilo u planu da radimo ove godine, ali kad smo videli kako je to urađeno sa ovog dela i koliko nam je loša fasada sa čeonog dela, onda smo odlučili i taj deo, da uradimo i, da kažem, i taj napor i finansijski, naravno i građevinari, i da taj deo završimo, tako da ćemo imati i izuzetno lepu školu. Opština Surčin nastavlja i sa uređenjem i rekonstrukcijom ulica po surčinskim naseljima, a ove nedelje obavljaju se radovi na sanaciji ulice Steve Jovanovića u dužini od 670 metara. To je, da kažem, iz standardnih programa opštine koja radi, da svake godine imamo deo ulica koje asfaltiramo. Kažem, sad je u pitanju rekonstrukcija ulice Steve Jovanovića u Dobanovcima. Radimo, naravno, upravo ovih dana ćemo raspisati tender za, Boga mi, još nekih desetak ulica u svim mestima Surčina, što će naravno biti još, da kažem, poboljšanje uslova naših građana, a pored toga standardan program naš koji radimo, koji uglavnom radi Beograd put, je asfaltiranje trotoara. Prema rečima predsednika opštine Surčin, po završetku radova, u centru Dobanovaca biće postavljen video nadzor.